mi što su sa mnom moji gosti, Jovana i Srđan. I tako. Gledali ste? Gledali. Ne mogu samo, ne mogu bez tebe, ne mogu ništa bez tebe, daj ti. Gledali ste jutarnji program, da vidimo sutra u 6:55. Da, da bit će... Rano. E, a nismo se slikali. Pa rano li je. Znate da sam ja sam u emisiji, već neka voditeljka tu. Ajde, možeš s nama se slikati. Poslijem da izbacim.